Omladinski park u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu biće jedinstven prostor na kome će nastupati domaći i gostujući bendovi. Biće održavane i brojne kulturne manifestacije. Moderna bina biće opremljena kvalitetnim ozvučenjem i rasvetom. Za projekat izgradnje otvorene scene napravljen je i nacrt i predračunska vrednost koja iznosi oko 10,5 miliona dinara. Ono što je novina za vas je to da ćemo verovatno to finansirati iz neka dva segmenta, znači iz ove budžetske godine i iz sledeće budžetske godine. Nekom prenamenom sredstava, nekim uštedama pronašli smo način da iz sadašnjeg budžeta to realizujemo, znači deo toga da realizujemo, i nadam se zaista da možda već do kraja meseca mi raspišemo tender i uhvatimo onaj poslednji deo građevinske sezone, bar za neke grube pripremne i grube radove iskopa, pošto će bina, kao što i sami znate, biti nekako na dva nivoa, da kažem, ne baš standardna, imaćemo dole i depo, imaćemo i mesto za izvođače. Uskoro će biti predat zahtev za građevinsku dozvolu. Grad Pirot nema otvorenu scenu, pa su se ranije koncerti, izložbe, predstave i projekcije uglavnom održavali na prostoru srednjevekovne tvrđave Momčilov grad. Iznajmljivanje bine za nekoliko dana košta lokalnu samoupravu i do pola miliona dinara, kaže Colić. Izgradnjom omladinskog parka postižu se velike uštede. Što se nas tiče, mislimo da sam početak građevinske sezone u narednoj godini možemo iskoristimo za završetak radova i već započnemo sa planiranim uštedama u narednoj godini što se tiče kulturnog leta. Samo da vam kažem da smo mi oko 400 ili 500 hiljada dinara samo za tri dana platili binu na Kaleu. Da smo ovakvu stvar uradili pre 10 godina, mi bi već uveliko bili u plusu. Dakle, mimo uštede, ono što je važno za nas jeste da će Pirot imati malu scenu u centru grada, lepo uređenu, jedan novi park, ne samo za gimnazijalce, već za sve građane ovog našeg grada. Colić kaže da je važno i što gimnazija ima novi smer, odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scensku i audio-vizualnu umetnost, tako da će novi park na neki način predstavljati i mesto gde će učenici imati i praktičnu nastavu. U planu je nabavka i oko 200 stolica. Colić očekuje da radovi budu završeni do aprila iduće godine. Izgradnjom omladinskog parka stvaraju se uslovi i za nova radna mesta.